Kako se vi osjećate u trenutku kad vas neko delegira? Jer ste srećni zbog toga? Kakav je osjećaj kad vam neko kaže, ok, gospodine, odnosno kad se donese takva politička odluka, sve jedno pitanje za oboje? Ne, više se radi, ako pitanje da li sam srećan, dakle više se radi o osjećanju odgovornosti. Koji god posao da radite u životu može da bude prilično jednostavno ako ga doživite jednostavno. Može da bude prilično komplikovano ako imate odgovornost za taj posao, radite kako treba. Ono, postoje kompleksni i manje kompleksni poslovi, ovo jeste jako kompleksan posao, jer ne zaboravite, ma kakve bile formalne ingerencije. Svi mi koji živimo u Beogradu znamo, dakle, uvek se krivi gradonačelnik za sve. Ako vam nije ispražen kontener ispred zgrade, krivi je gradonačelnik. Nije krivo gradsko komunalno preduzeće. Ako nemate vode ili se ulica asfaltira peti put u godinu dana, krivi je gradonačelnik. Tako da, obzirom na kompleksnost svih problema koje grad nosi, pogotovo grad kao Beograd, kompleksnost unutrašnjih odnosa unutar grada, znači imate grad, različite relacije sa opštinama, različite mehanizme finansiranja opština istog gradskog budžeta, bilo koliko kaže da je srećan, bilo koliko kaže da bi bio srećan da bude izabran, mislim da jako greši, ali su strahovite količine odgovornosti i velikom poslu. Ja bih bila sreća da preuzmem tu odgovornost zbog toga što mislim da... A vas je začudilo kad su vas kandidovali? Pa, znate šta, začudilo. Ne mogu da kažem da me mnogo začudilo zbog toga što na neki način sam u poslednjih nekoliko godina bila sve bliža tome da se zapravo i direktno angažujem. Zbog toga što na neki način učestvujem u tom nekom, ajde da kažemo, građansko-političkom životu od kad sam punoletna, poslednjih 20 godina, i izražavala sam svoje političko mišljenje na razne načine, i kao građanka na demonstracijama, i pišući tekstove, i pišući drame u ostalom, i na tribinama, i pišući blogove i tako dalje, ali u poslednjih dve godine sam otprilike našla jednu političku grupaciju iza koje stvarno mogu onako mirno da stanem i da kažem, jeste, ovi ljudi tačno govore ono što ja mislim. Kad su oni mene pozvali i rekli, pa dobro, jel bih htela sada da možda i preuzmeš neku odgovornost? Znate kako je kod nas? Kod nas vas pozivaju da se prihvatite nečega tek kada ljudi to razmatraju, tek kada se dobije na izborima. I onda vam dođu i kažu, obično oni kojima je ponuđeno ministarsko mesto, na primer, kažu vam, pa evo, kao, to je kompromis, ali meni su rekli, ajde probaj, sad jednom ja sam odlučio da napravim nešto, a ne samo da komentarišem. E, ja sam tačno to odlučila, ali ne onda kada je sve gotovo, nego da uđem u tu bitku i da rizikujem i da prosto dam svoj integritet i da pokušam da nešto napravim, ne zbog sebe, znači ni zbog kakvog profita, nego zbog toga što mislim da imam neku ideju koju mogu da pobedim. Dobro, da pretpostavimo da pobedite za gradonačelnika. To je da liste dobro prođu koje su nas kandidovali, pa da se u skupštini dođe do proglašenja. Mada pobedim za gradonačelnika. Šta bi bio taj vaš prioritet? Ajmo sad ovako da ukrstimo mi malo. Naravno, osoba koja bude izabrana u skupštini za gradonačelnika je važna. To jeste menadžerski posao. Jer jeste menadžerski. Jeste menadžerski posao, ali ne menadžerski u smislu, da, delimično u smislu rešavanja svakodnevnih problema, ali pre svega i prvi ozbiljan korak i možda najvažniji, najozbiljniji od svih koraka, izbor dobrog tima. Dakle, tima ljudi koji su stručni, pošteni, i koji su, sad ću upotrebiti jedan termin, ne želim da budem poručan, sad ćem brzi. Dakle, često odluke moraju da se donose brzo, znate, problem ne čeka sutra, prekosutra. I naravno, taj tim ljudi moraju da budu ljudi po mogućnosti koji imaju iskustvo u radu organa uprave. A da li vi morate kao gradonačelnik da, opet kažem, pričamo opet hipotetički, ali u okviru kampanje da budete baš menadžer ili... Mislite, nakon izbora ili... Pa mislim, šta vas kvalifikuje za gradonačelnika, mogu tako da je, da li vas kvalifikuje neki menadžerski posao koji su obavili, recimo, u ministru? Verujem da da, verujem da da. I još jedna stvar koju verujem da, glupo je govoriti o sebi, ali da sam dokazao, dakle, sa mnom su radili i ostali da rade ljudi iz različitih političkih stranaka, uključujući i opozicione političke stranke u datim momentima i ostali na najvišim funkcijama u ministarstvu. U krajnjoj, na kraju, priča bitan je rezultat. Vi imate stručne i poštene ljude u svim strankama, kao što imate i nestručne i nepoštene u svim strankama. I reći, a priori, pripadnici ove stranke... A što ističete to poštene? Zar se to poštenje u politici ne podrazume? Kao i u životu, znate, politika održi života, ne podrazume se. U svakoj struci imate i dobre i loše, i poštene i nepoštene. Nema grupacije ljudi, pogotovo ne ljudi koji deli iste političke principe, koji su a priori svi pošteni i a priori svi stručni.
Dakle, svuda imate i žito i kukolj. Ja idealistički dalje verujem da većina ljudi u Srbiji jesu pošteni. S druge strane, drugi bitan korak, ozbiljna strategija. Vidite da u ovoj kampanji, uključujući i kampanju za izbor gradonačelnika, vi dolazite, ili ajde, gradske skupštine, vi dolazite do pitanja da li nam treba ili ne treba metro. Da li nam treba ovaj most ili nam ne treba. Što je dokaz činjenice da mi neke stvari koje stručnjaci pre svega trebaju da reše, nemo još uvek rešene. Ni u ovom momentu, ni stvari koje neka gradska uprava... To je tačno, mi to imamo rešeno od 72. godine i komunistička vlast je zaustavila ideju metroa, koji je bio veoma jasan projekat. Zoran Đinđić, dok je bio 7 meseci gradonačelnik, dok ga nije smenio vaš koalicioni partner za predizborni SPO, je ponovo pokrenuo pitanje metroa, izgrađen već projekat, koji je bio veoma jasan i veoma upotrebljiv sa jasnom kalkulacijom, a zatim je došao SPO i ukinuo to. Od onda, od kad je koalicija, znači nakon SPO-a, DS i DSS na vlasti u gradu, poslednjih 8 godina, niko nikad ništa nije spomenuo do ovih izbora. I u tome je problem. Znači, postoje izgrađeni projekti, samo je to politička volja i političko pitanje. Daću vam, samo da mi odgovorim. Ja prosto onako na to nemam vremena. Daću sam pitanje metroa, pošto me gospođa Srbljanović prekinula. Prvo, SPO nije naš koalicioni partner, on je na listi sada Demokratske stranke za Evropsku Srbiju, Boris Tadić. Dobro, to nije... To je vaša stvar. Sa druge strane, ono što je elementarna činjenica, proveriva činjenica, je da se DSS zalagao za metro. Za teški metro. Gde ste se zalagali za metro? Pa vi ste vlasti 8 godina, šta je bilo sa tim? Gospođo Srbljanović, čekajte, saslušajte da li govorim, pa onda recite da li su fakte koje iznosim tačne ili netočne. 2003. godine, pa pokušavam samo, kada biste mi dali vremena. Ne tražim da ćutite, samo mi dajte moguću da vam odgovorim. 2003. godine Demokratska stranka Srbije glasa protiv generalnog urbanističkog plana, upravo zato što generalni urbanistički plan podrazumeva laki metro, takozvani u stvari šinski sistem, a ne takozvani teški metro. DSS nakon toga drži konferenciju za štampu 2004. organizuje stručno savjetom da bi stručnjaci rekli šta treba jedno ili drugo. Stručnjaci listom staju uz teški metro i meni je drago što se na kraju priče, na kraju balade svi slažu oko toga da je teški metro ono što je u Beogradu potrebno. I to uopšte mislim da nije sporno. Znači šta, vi ste na vlasti poslednjih 8 godina u gradu u toj koaliciji. Vi ništa na tom pitanju niste uradili, to se pitanje otvara svaki put samo pred izbore i uvek je to samo predizborna kampanja i onda se setite da ste održali jednom neku konferenciju za štampu gde je neki neimenovani stručnjak rekao kako vi imate dobru ideju, a vi ste glasali protiv, kao što ste i obično u to vreme stalno glasali protiv Đinđićeve Demokratske stranke. Onog momenta kad je Demokratska stranka prešla u ruke Borisa Tadića, vi glasate vrlo lepo i zajedno, ja govorim o gradu, vrlo lepo i zajedno bez obzira kako se svađa na Republici, vi održavate tu partijsku podelu vlasti u ovom gradu, upravne odbore ste razdelili međusobno, javnu upravu ste razdelili međusobno, ljudi se ne postavljaju na ta mesta, direktori preduzeća se postaje samo ako su članovi DSS-a ili DS-a. To je jedino što se ovde gleda. Prema tome, to što ste vi u vreme Đinđićeve vlade govorili protiv sistematski svake ideje koja je dolazila iz DS-a, to je jedna stvar, pa i metroa. A u poslednjih 8 godina ste nam... Pa sad ja mogu nešto da kažem. Vi ste mene prvi prekinuli. Da, ali ne, završili ste. A poslednjih 8 godina ste na vlasti i niste zapravo ništa na tom pitanju uradili. Druga stvar, vi ste rekli da li je potreban menadžer Beogradu. Naravno da je potreban menadžer i to se tako i zove. Ta funkcija postoji, ona je propisana zakonom o gradu. Politička funkcija i tu nema nikakve šale. Nama ne treba predradnik, nama ne treba, nije to renoviranje kupatila, pa da nam treba neko da nam dođe, da nam organizuje radnike sa šlemom. Znači, grad je jedna veoma ozbiljna stvar i to je politička funkcija, to je potrebna pre svega jedan jasan program, a ne taj čovek koji treba da ima, na primjer, školu, pitom ko od nas ima, znači nijedan od kandidata, tu nema, nije ono građevinski preduzimač, hvala Bogu. I to u ostalom i nije pitanje. Znači, pitanje je kakav je program za ovaj grad i za građane. Program koji... Ne bi se to onda svelo na čistu političku funkciju u službi... Znate šta, ne, naprotiv, ne. Znači, zavisno kakav je program. Program koji LDP i ja sa njima zajedno zastupam je da se otme od dve većinske partije na vlasti podela plena u gradu i da se grad i gradska uprava poveri profesionalcima. Znači, nikakav da se bira iz redova stranke svaki direktor, svake ustanove, samo po tome, zbog toga što ima člansku knjižicu, koalicije na vlasti. Znači, to ne dolazi u...